Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o primjeni proporcije u direktnoj i obrnutoj proporcionalnosti. Radit ćemo i neke zadatke iz toga. U suštini, glavni problem ovdje je kada dobijemo neki zadatak da prepoznamo da li se radi o direktnoj ili obrnutoj proporcionalnosti. Glavna stvar vezana za ove zadatke jeste da ćemo mi uvek imati neke dve veličine koje ćemo posmatrati. I morat ćemo da razmišljamo ako se jedna od tih veličina povećava ili smanjuje, kako to utiče na drugu veličinu. Ako ovu prvu veličinu, ako je povećavamo, ako se povećava i druga, ili ako je smanjujemo i smanjuje se i druga, onda se radi o direktnoj proporcionalnosti. Znači, šta je direktna proporcionalnost? Imaćemo dve veličine, jedna se povećava, to dovodi do povećanja i druge veličine. Ili ako se ona smanjuje, smanjivaće se i druga. Postoji puno praktičnih primjera iz toga, recimo kad odete na pijacu i želite da kupite neko voće, povrće, ne znam, recimo jabuke, što više novca budete imali, to možete da kupite veću količinu jabuka. Ili što manje novca imate, to ćete kupiti manje jabuka. Dakle, te dve veličine su u direktnoj proporcionalnosti. Ajmo da uradimo jedan praktičan zadatak. Kaže, sa 4 kantice boje može da se ofarba 36 metara kvadratnih neke površine. Ajmo tu razmeru sada da predstavimo. Dakle, imamo 4 kantice, možemo da ofarbamo 36 metara kvadratnih neke površine. To nam je prva razmera. Pitanje, koliko metara kvadratnih može da se ofarba sa 11 kantica te boje? Ajmo opet da formiramo tu drugu razmeru, pošto u ovoj drugoj rečenici imamo drugu razmeru. Ovde su nam kantice bile, dakle tu ćemo opet da stavimo ispod ove prve razmere gde su kantice, stavljamo i ovu drugu razmeru sa kanticama. Dakle, imat ćemo 11 kantica, a pitanje je koliko metara kvadratnih može da se ofarba. Pošto ne znamo koliko metara kvadratnih, stavit ćemo x. Dakle, bit će x metara kvadratnih. To nam je druga razmera. Potrebno je da vidimo da li su ove veličine direktno ili obrnuto proporcionalne. Ajmo da razmišljamo. Ako ja imam više farbe, da li mogu da ofarbam veću površinu ili manju površinu? Znači, ako imam više farbe, mogu da ofarbam veću površinu. Dakle, te dve veličine su direktno proporcionalne. Što veću količinu farbe imam, to mogu više stvari da ofarbam. Kako se sad ovaj zadatak praktično radi? Uvek uzmete strelicu, crtate od x-a ka nadalje, znači meni ovdje x, ja crtam strelicu ovako. Uvek, dakle, počinje strelica od x-a i ide ka suprotnom smeru. E sada, ako vam je proporcija direktna, takvu istu strelicu ćete da nacrtate i ovdje. A u slučaju da je obrnuta, crtat ćete obrnutu. Dakle, s obzirom da je direktna, znači povećava se o, povećava će se i o. Sad, kako rešavamo dalje ovaj zadatak? Ovo dno strelice prema vrhu, znači bit će x prema 36, će se odnositi kao dno ove druge strelice, znači početak ovaj prema gornjem vrhu, dakle 11 prema 4. I mi smo na prošlom času učili kako se rešava ova proporcija, dakle množimo spoljašnji sa spoljašnjim, da je jednako unutrašnji puta unutrašnji, dakle 4 puta x će biti jednako 36 puta 11. Ovdje ova dva prva ne množite, nego izvršite deljenje. Dakle, x će biti jednako 36 puta 11 kroz 4, jer nam je na ovaj način lakše, uvek ima nešto se skrati. X će dalje biti jednako, ovdje možemo skratimo 36 i 4 sa 4, 4 podijeljeno sa 4 je 1, 36 podijeljeno sa 4 je 9. Dakle, x će biti jednako 9 puta 11, ovo kroz 1 ne mora se piše, x će biti jednako 90 metara kvadratnih. Dakle, sa 11 kantica farbe možemo da ofarbamo 99 metara kvadratnih. Što se tiče obrnute proporcionalnosti, opet imamo situaciju da posmatramo neke dve veličine i postavljamo sebi pitanje šta se dešava ako povećamo neku veličinu. Dakle, kad povećamo prvu veličinu kod obrnute proporcionalnosti, onda druga veličina se smanjuje. I obrnuto, ako se prva smanjuje, druga se povećava. Dakle, radi se sve obrnuto. Postoji puno primjera gdje to može da se nađe. Recimo, u geometriji
imate neki pravougaonik koji, ajde, na primjer, ima površinu 12 cm i sad se postavlja pitanje koje su dužine njegovih stranica. Sad možete da imate ovako neki pravougaonik, recimo njemu su dimenzije 6 i 2, jer 6 puta 2 je 12. Ali sa druge strane vi možete da smanjite dužinu ove stranice, ali da bi površina ostala ista, morate da povećate dužinu ove druge. Znači, smanjivanjem ove stranice A, kada se smanji njena vrednost sa 6 na, recimo, na primjer 4, onda će morati da se poveća ova vrednost B koja je bila 2 da bude, recimo, 3, da bi površina bila ista. Dakle, ovde je površina 12, a sad ako smanjimo ovu stranicu da više nije 6, nego na primjer da je 4, onda moramo da povećamo širinu ovog pravougaonika. Dakle, ovde će B biti 3, a A će biti 4. Opet je površina 12, ali jedna stranica je smanjena, druga je povećana. Dakle, radi se o obrnutoj proporcionalnosti. Ovo je jedan od primjera. Sad ćemo da uradimo jedan praktičan zadatak. Kaže, tri radnika mogu neki posao da završe za 24 dana. Kako možemo da formiramo tu razmeru? Dakle, imamo tri radnika, oni mogu da završe posao za 24 dana. Prva razmera. Koliko je dana potrebno? Ne znamo koliko je dan. Koliko je dana potrebno, to nam je x dana, da ta isti posao završe četiri radnika. Dakle, imamo četiri radnika, piše tu uvek ovako, radnik ispod radnika, dan ispod dana. Znači, imamo četiri radnika, potrebno nam je x dana. Ajmo sada da razmišljamo. Imamo tri radnika, oni rade neki posao. Da li će taj posao brže da se završi ako radi tri radnika ili ako dovedemo još jednog radnika i priključimo ga njima? Pa naravno, završit će se ako imamo više radnika. Znači, što više radnika budemo imali, to će nam manje dana biti potrebno da završimo posao. Dakle, radi se o obrnutoj proporcionalnosti. Kako se postavlja ovaj zadatak? Opet, strelica ide od x ka suprotnom smeru i ovde, sa druge strane, ako je direktna proporcionalnost, strelice idu u istom smeru, ako je obrnuta proporcionalnost, idu u obrnutom. Ovde će ići u obrnutom. Jer, još jednom, ako imamo više radnika, treba će nam manje dana da završimo posao. A ako imamo manje radnika, treba će nam više dana. Znači, jednu vrednost smanjimo, druga se povećava. Jednu vrednost povećavamo, druga se smanjuje. I opet, ovde radimo zadatak dno strelice, to je x prema vrhu strelice, znači bit će x prema 24, jednako je, pazite ovde, drugom dnu strelice, to je ovo 3r, znači uvek se počinje od ovog početka strelice pa se ide ka vrhu strelice, 3 prema vrh strelice je 4. Opet rešavamo ovu proporciju, množimo spoljašnji sa spoljašnjim, unutrašnji sa unutrašnjim, 4 puta x jednako 24 puta 3, x je jednako, ovde sad opet delimo, ne množimo 24 sa 3, 24 puta 3 kroz 4, x je jednako, možemo da skratimo 24 i 4 sa 4, ovde ostane 1, ovde 6, x će biti jednako 6 puta 3, x će biti jednako 18. Dakle, bit će nam potrebno 18 dana da završimo ovaj posao ako ga budu radila 4 radnika. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.